ponovo smo uspeli da se usvinjimo. Da. Bukvalno. Verujte mi, ovo je bila jedna zaista čudna noć. Ali bez obzira koliko je bila čudna do sada, zaista nismo očekivali nešto ovako. Bingo! Nemoj da slomiš to, Šeprtljo, jedna svaka parica je vredna. Nikad nisam slomio. Uvijek ih slomiš. Pa dobro, pretpostavljam da si u pravu. Završili smo posao u Zlatnom rudniku, idemo. Šta, koga? Don, pa ne želiš valjda nešto toliko odvratno da nećeš ni da ga dodirneš, zar ne? Ako će to da nam ulepša jazbinu, onda moramo da ga iskoristimo. Zašto nam Majki ne pomaže? Stvarno nije fair. Raf, da li bi više voleo da imaš pored sebe Majki ako i smara ili... Upravo si. Hvala na kolicima, momci. Nadam se da ste našli neke korisne stvarčice među tim otpacima, moji zeleni amfibijski prijatelji. Naravno da jesmo, profesore. Vratili su se oni momci u zelenim modelima. Da? Ne zanimate ko su oni? Ne. Evo nekoliko stvari koje sam uzeo za vas. Jedna neoštećena šahovska ploča za tebe, gospodine. I nedavno izdata knjiga sa karikaturama za tebe, moj zeleni prijatelju. Posljednji put si mi rekao da ih skupljaš. Hvala, profesore. Evo, poneli smo nekoliko ćebadi i toplu odeću. Malo su iznošeni, ali mogli bi biti od pomoći tokom noći. Otpaci jednog čovjeka mogu predstavljati pravo bogatstvo za drugog čovjeka. Znaš, postoji jedna teorija po kojoj smo svi mi reciklirani. Još jedna teorija, ovo je peta danas. O da. Teorija velikog praska kaže da je sve eksplodiralo, zatim se sastavilo, pa je ono još jednom eksplodiralo na početku vremena. Upravo naši molekuli su bili reciklirani. Jesi ti nešto ukapirao? Ne. Doneću vam kasnije jednu knjigu koju sam upravo pročitao o velikom prasku. Jako sam zahvalan, Donatello. Jako sam ti zahvalan. Ej, čini mi se da vas je ovdje nešto manje nego obično. Mnogo likova je nestalo u posljednje vreme. A što je najčudnije, nisu odneli svoje stvari. Ne. Imam teoriju i o tome. Još jedna teorija. Priča se o strašnom liku koji nas odvodi u sred noći. Njegovo ime se šapuće sa strahom. Zovu ga Đubretar. Totalno sam se uživeo u priču. Đubretar, čoveče. He, to moramo da vidimo, momci. Obavezno mi se javite ako se vaši prijatelji pojave ili ako još neko nestane. Ovo je bilo zaista jezivo. Misliš da ima istine u tome? E, šta god da je u pitanju, ako je profesor zabrinut, trebalo bi da ozbiljno uzmemo ovo u obzir. Ozbiljno, a? Pretpostavljam da je onda Majki isključen iz te priče. Šta? I znači, kao što vidimo, neprekidnost prostora i vremena je... mojim rečima... Yeah.
ćeš me uhvatiti, ti nemani! Leviatanu! Monstrume! Šta se dešava? Profesore, jeste li dobro? Profesore! Profesore! Ovo mi je jako sumnjivo. Ovuda je prošlo nešto veliko. Sve što znam je da ih je nešto napalo. I to nešto je bilo zaista veliko i opasno. Nadam se da su dobro. Done, možeš li se priključiti na internet i potražiti policijski izveštaj? Već sam pokušao. Ništa nema o nestanku beskućnika. Niko ništa nije primetio. Niti je koga briga. A umeđu vremenu neko jede iz našeg tanjira. Moramo da pretražimo ulice. Vreme je za vojničku kabanicu! Da li si našao nešto, Don? Praktično svi sa kojima smo razgovarali znaju nekog ko je nestao. Zabeležio sam svakog od njih. Izgleda da se sva akcija odigrava dole na Keju. Onda nam je to sledeća stanica. Da li neko može da mi objasni zašto sam ja uvek taj koji služi kao mamac? Čoveče, kakav cmizdravac. Skoro da imam želju da bude zgrabljen. Ništa se ne događa. Baš smo pogodili pravu noć. Ajde, majke, idemo odavde. Paži se. Ej, momci, Ajkula je opet. Tresni ga! To je kamion za džubre. Kamion za džubre. Džubretar vozi kamion za džubre. U čemu je problem, Raf? Problem je što jurca okolo. Tresni ga, Raf. Izvinite zbog ovog ženskog vriska. Vas, momci, ali meni je dosta ovoga. Ovo će vam se svideti i to jako. Dozvoljavaš? Izvoli. Potrebni su nam veći meci. Držite se! Ovo je nešto masno i klizavo. Momci, ako ste slučajno zaboravili šta smo imali za večeru, čini mi se da će vas podsjetiti. Svi se dobro držite! Gledajte! Ninja, kornjače, tebe su sad razbile!
E, ozbiljno ti kažem, samo se bez veze sramotiš. A sada da vidim kakvog gmizavca ćemo izvući. Imam nekoliko stvari da prodiskutujem sa njim. Kog mu kornjačinog oklopa? Znači, na kraju je ispalo da je ovo najbolje čišćenje terena ne samo u gradu, nego u celoj državi. Najbolje u ovom slučaju znači najprofitabilnija. Ajde, Leo, šta bi u stvari mogli da rade ovde? Pa nalaze se u sred gradske luke. Ako je posao tako dobar kao što Don kaže, sve što žele. Nekoliko isplata u prave ruke može daleko odvesti. Moramo da proverimo ovo mesto. Nešto smrdi u vazduhu, a ovoga puta nije đubre u pitanju. Da, pokušava i dalje, Majki. Možda jednog dana i uspeš. Ma daj, molim te, bilo je baš dobro. Izgleda bezopasno. Tiho je. Možda i suviše tiho. E sad vidiš kako Leo uspeva sa tim linijskim redom. Dosta. Idemo. Ima u što sam upravo ugazio. Skoncentriši se. Neverovatno. Uspaj! Stvarno mi je muka od ovoga. Grozno! Dosta je bilo! Sačekaj, Raf! Pogledaj! Ovo je najodvratnija stvar koju sam video u životu. E pa ovaj put se totalno slažem sa tobom. Pozdravljam prljavštinu. Đubre je moćno. Ako je ovo istina, onda je ovaj tip Superman. Pre nego što sam vam doveo na ovo ostrvo, niste bili ništa više od ljudskoga đubreta. Bez vrednosti. Ali sada sam vas reciklirao. Dao sam vam posao. Prečišćavate otpadke koje je grad glup odbazio. Kradite moju sreću. Ovo je rođenje moje imperije, nevidljive za spoljašnji svet sve dok ne bude prekasno. Radije ću biti slobodan čovek i živjeti na ulicama, nego rob u tvojoj smrdljivoj imperiji. Čuvari, učutkajte ga! Odvedite ovu nezahvalnu životinju nazad na posao! To je to! Vreme je da izađemo iz smeća! Nova
taktika, momci! Džubretarsko ateriranje! Juhu! Ovo izgleda kao akcioni film, zar ne? O, da. Profesore, jeste li dobro? Nikad bolje, Donatello. Pa izgleda da su vaši drugari lepo sredili čuvare. Udaraj! Iako mogu da iskoristim ovu priliku da te podržim u nameri da isprašiš tog takozvanog džubretarskog smrdljivog gada. Poslali su ove nakaze da se bore protiv mene. Sredit ću mu kjeresko džubre. Danas je dan džubretara, debeli, i nosite tvoje kontejnere. Šta? Šta misliš o tome da ti istresem usisivač, smrljivi stvore? Ti ušuti! Možemo li da završimo s ovim? Hej, batice, potrebno ti je jedno temeljno kupanje. Reciklirat ću ja vas i to pod zemlju. Hej, džubretarski glupane, ako se boriš tako loše kao što loše mirišeš, onda si u nevolji. Rekao sam ti da učuziš. Vrataj se ovamo. Nemaš gde da pobegneš. Sad sam te uhvatio. Spremi se da budeš recikliran. Spusti ga dole. Siguran sam da ne ume da pliva. Moramo nešto da preduzmemo. Znao sam da ćeš to da kažeš. Ovde ga nisam video. Nestao je. Šta se dešava, profesore? Dogovorili smo se da ostanemo ovde. Imamo hranu i sklonište. Džubretar je bio u pravu, bar što se tiče jedne stvari. Ljudi zaista bacaju vredne stvari. Pazite se, nešto tako zlo se uvek može vratiti. Vidiš, uspelo je. Kako uspevaš sa tim? Prekini sa recikliranjem starih stvari, Majki. Traži nešto novo.